U anamnezama neuropsihijatra koji tokom dve godine prati slučaj pacijenta Nenada Raškovića, koji sve vreme je prisutna i senka pisca, lekari i pacijenti zajednički ispisuju vodič kroz dušu umetnika. Ovo je samo deo onoga što je napisao Dragan Velikić. Da, ja sam pre svega i posle svega pisao ovu knjigu kada dođe dan velikog suda, strašnog suda, da će Bog nas Beograđane, kad nas vidi, da kaže Svetom Petru, daj pusti ove preko reda, čitali su Bibliju. Oni su čitali Bibliju. Tako je da je sa tom strašću da se napravi to biblijsko sveto slovo neoliberalizma i kako nam je svima danas u jednoj situaciji kada ono što očekujemo od Boga zapravo jedino još možemo da dobijemo od društva. A društvo je jako, jako neuralgično. Sa jedne strane društvo matorana, a pred mladima koje su perspektive? Perspektive su da cure budu DJ-ke, a momci klaberi i reperi. I reperi. E, dogodilo da... Hoću da kažem da sam zaista mi je puno pomogao i moj psihijatar u čitavom tom periodu koji je trajao dve godine. Prosto shvatio me je da kod mene je pisao ima funkciju molitve. Molitve za sve nas koji smo preživjeli raspad Jugoslavije, teške godine građanskog rata, mučne, isto tako... Sankcije, bombardovanje. Da. Ne može sve da se napravi. Da, ne može. Nešto može da snađe loše jednu državu. Da. I otkriva isto jednu drugu dimenziju gde je zapravo psihijatrijska ordinacija ili gde je zdravstvo još jedina odaja hrišćanstva gde su ljudi spremni nekom nešto da pomognu, jer je došlo jedan drugi ekonomski poredak gde je rad kazna, a lečenje zabava. A Mesija ili čovek sa mentalnim poremećajem koji želi da spasi svet, svaki dan izvodi neko novo čudo. I tako je bilo zapravo u tim vašim susretima. Jeste. Doktore, svaki dan bilo neko... Svaki dan ista psihoza, a haos se sve više i više povećava. Tako da, to je osnova današnjeg stanja svesti čoveka već u srednjim godinama koje može uz ne znam koje forme žrtvovanja da dovede do stabilizacije, može da čovek eksplodira, jel da? A može, što se kaže, da se promeni, ništa više ne zavisi ni od čega drugog nego od virtualnog poretka stvari i od društvenih mreža. Moral je zamenila psihologija, psihologiju je zamenila kibernetika, da ne kažem, digitalne proteze. I to je jedna nova, novomilenijumska distopija. Sjajno. Ništa bez Hrista. Ili ništa bez Hrista. Malo ćemo da listamo zajedno i ovu štampu. Čitaš na koji način se ono nešto informiš o staro svojom? Samo Hristovim putem, a taj put je u suštini šta može da bude. Taj put je put rezonovanja ili put zdravog razuma. Aj sad, da vidimo koliko. Da kažem, slabije, smatram da došlo zaista do velikih promjena i šalu na stranu. Novine je jedan mediji koje ljudi su već zanimarili, uzimaju knjige da čitaju ukoliko uopšte žele nešto da čitaju, sve je prešlo u elektroniku, eto, tako da mi kao
predstavnici generacije, evo da sada i listom. Ajde malo. I nekako utorkom meni je zaista zadovoljstvo što utorkom ima taj dodatak u Blicu pop i kultura. Pa naša još uvijek mlada, već ima za sobom toliko dela, rediteljka Iva Milošević kaže, o svetoljubivo smo motivisana ogorčenošću vreba u svakom čoveku, a ja mislim da, Johnny, ti nisi baš taj čovjek. Ja sam slušao, Rato je zvezda, who is the best? Nema tu, nećemo sad referen da šibamo. Zatim, koliko posvećaš pažnju novim domaćim serijama i filmovima produkcije? Produkcije uopšte, da. Koja je narasla i gde ima zaista zanimljivih i vrhunskih stvari. Ja sam trenutno kući na 8. epizodi, Senke 2 na 8. epizodi. Fasciniran sam, pogotovo što znam dosta i o toj temi. I zaista kako to bi se kamrasto... E, ali tu je opet središte Beograd. Središte sve Beograd, da. Nešto što možda nismo znali u Beogradu i kako tu život taj behind scene, uslovno rečeno, izgleda. A ne, ja sam nešto, dobro, to znaju. Pa ti si se okušala u polju glume i bila i ne glumica, i igračica, i plesačica, i... No, mislim, to je ona druga generacija kose, to je bilo ludilo. Tu je Bergera igrao Đorđe Dabić. Yes. To je bio show. To je bilo dobro. To je bilo dobro, to je prelest. To je prelest, stavi za te priče i dobro nas vodio. Ja sam nešto zalutao na tu akademiju i koga opeče akademija, ta ina ladna duva. Ne, nešto se bojim, imao sam dosta poziva, nešto sam morao da odradim, ali uopšte ne mogu više da radim tog tipa izvođačke radove. I sve što ima veze sa glumom, nešto se sad radi o tome da dramatizuju Bibliju, ima tele Borka Pavićević to da radi, ali pozni čas je omeo. Kažem, važi, super, pomoći ću, samo nemojte boli vas me da angažujete da radim, izvođen glumu, ne mogu više to da radim, ne mogu ni performansa. A sad ti se nešto prelomio posle Marvelasa? Ne. Čitava ta priča koja se dogodila, koja je imala nekako tragičan kraj. Pa da, nešto, i kolege iz tog filma su pokojni i Želimir te ponovo zvao da radite nešto zajedno. Jeste, smatram koliko god to deplasirano da je, kako je, nije Dara prešla meru, granica je prešla meru, mera je prevladala. Imati meru u nekoj stvari, mislim da pripadam nekoj starijoj generaciji, mislim da sam pre svega i posle svega umetnik koji se nametnuo u svojoj sredini 80-ih godina, mislim da... Je ovo sad neko povlačenje crte, Johnny? Pa jeste, mislim, to su moji filmovi, kako proporo Krvrlo, Crni bombarderi, to su tinejdžerski filmovi, to sam volao da radim, onda su došle... Pa si primetio da klinci dan danas vele i klipove i muziku iz tog filma, da... Pa da, čak i Merbel... Zahvaljujući PSG RTS-u koji te filmove stalno podsjeća na te filmove. Čak i Merbel, zavisi kako se gleda film o nesretnom tinejdžeru, koji nesretnom jednom klincu... O traženju, da. Da, o traženju i seksualnom i ovako, može i čak tako da se gleda. Ovo je nešto sad drugo. Prosto, ti ne smiješ danas da kažeš, pa čekaj čoveče, ja se ne bih snašao. Ne, moram, da, ne smiješ da kažeš, ja ovo ne bih znao, ja se ne bih snašao, bravo. To se mi je desilo na razgovoru za postao jedan. Sve razumeš danas, sve što može da ti se desi, da izgubiš posao, oduzmeš, da ti oduzmeš stan, da ne znam kako ono, da grajišeš, to sad nisu, kako bi ti rekao, neke objektivne okolnosti ili nuspojeva savremenog kapitalizma, nego pozitivni vidovi, malo ne preduslovi da bi ti uopšte ušlo u neku igru. Jezim, da, malo je, da. I šta sad? Drugo, svi ti ljudi, ne znam, i ovi mlađi, i stari, i bijeli, i žike, nije ni bitno, to su ljudi, suri profesionalci u tom poslu, van forme sam, mislim, da ima, što se kaže, ni potrebe, ali i Biblija govori o tome, danas je zaista ono sve samoizražavanje,
mislim, dolazi do jedinstvenog, ne procvata, erupcije ljudskog ja. Sad vidjet ćemo posledice. Vidjet ćemo posledice. Posledice, da. Evo danas, toliko japajakanja. Japajakanja. Da, evo kao baš danas u pop kulturi u Blicu, Dylan, kaže, na svojim plećima nosi tradiciju country muzike, američkih lutalica, obestavljenih radnika, buntovnika, kockara, razbojnika. Dobro, da, ja to je ovo. Pa vidi, ja sam drugi period proveo neka umetnik, neka odmetnik. Dobro, da. Ja nisam želao da budem umetnik, da. Nisam želao i smatram da je to veliko moje postignuće, smatram da je ljudska sloboda nešto napraviti mimo tragične umetničke sudbine. Odatle i zainteresovan si za rap, i za skate, i za neke ove druge stvari. I elektronsku muziku. I za elektronsku muziku. Apropo, nešto sam učinio od Marka Nastića i Biblija je vrsta književnog sempla. Moram da kažem, dragi Beograđani, dragi gledalci, knjiga nije toliko laička, knjiga je više za filozofe, psihijatre, za ljude koji su u struci. Ona je više za nekog koji će da kapira sve razine ili sve nivoje teksta, kako tekst funkcioniše. Znači ono što je zbog neke ispovesti koje mi kažemo privatno, možemo biti osuđeni. Zavisi kako se ona plasira. Ista ta ispovest može da funkcioniše kao umetnički esej. A može i najpametnija stvar da zabavlja ljude u reality programu i da gledaju ljudi totalno budalu i bolesnika, kakva je duboko umne gluposti ili kakva je abstrakcija priča. Zavisno, ona se bavi semplovanjima, svim registrima teksta. U smislu, daj da kažemo, Starog Zaveta, kao neke matrice, Stari Zavet kao beogradske priče, antologijske legende i tako. I Novi Zavet u onom smislu kada Mesija odlučuje sa onim što priča psihijatru da priča pred medijima, da to da kao intervju za štampu. I to postiže veliki uspeh, izde knjigu i monografiju, penje se na top listi čitanosti i umeđu vremenu napravi jedan seksualni skandal, taj Mesija, i to ga lansira u, što se kaže, u orbitu. U orbitu, da, zašto su to skandala da možda ovi mladi koji ne shvataju tu neku šalu nas generacije nešto starije, u stvari to je ispalo, ali hoću da citiram komentar jednog našeg kolege sa nekadašnjeg B92 Tome Grujića, koji je kad je pročitao to je bilo onim nekim tabloidima, skandal je napravio Johnny Racković, nije bitno, a u stvari nije tako ni bilo, dobro, a uvek što tako i nije bilo. Ovo je rekao, recite mi na kojoj banderi na terazijama vi ste Johnny Racković, idem da ga posetim. Vidite, svaka nova, zapravo to je literadovi prozi koja ja pripadam, svaka nova knjiga ili barem Biblija, šta drugo može biti nego apokaliptična knjiga, bavi se kao i sama Biblija, ima četiri otkrovenja, četiri evanđelja, poslanici i otkrovenje. Ja, Biblija zapravo, i to je neki rezime, gasi se sunce, ostaju nam samo ekrani, kakve će to imati posljedice, koji će nam organi ostati, šta će biti, znači nova evolucija se sprema zbog promene svetlosnog izvora, znači samo ekrani. I veštačka svetlost. Samo to, da, gasi se sunce, gasi se od smoga, termonuklearne eksplozije, gasi se sunce, u onom smislu, može i metaforično, gasi se ono što bi se reklo humanistička ideologija, dolazi ono transhumano, dolazi postdemokratsko društvo, dolazi... Ozi ovo, brate, što živi... Koliko ti Orwell pada na pamet, mislim, u svemu ovome što proživljamo, za koga su mnogi govorili da je preterao do toga što smo mislili još do pred 30 godina. Vidi, to znamo, jer smo to čitali. Ovo ne znamo, jer se to ne da naučiti. Ovo je sad nenormalno stanje i moramo da se... Imate u kluco vodić kroz, što se kaže, nenormalnost.
sjajno. Da, Laguna, izdavač, Skrc možda jedna od onako prvih varijanti, odnosno mesta gde možete da kupite Johnijevu novu knjigu i pročitate taj biblijski pretkaz. Da, da. Vodič kroz one vidove nagona, afekata koji se opiru, sublimaciji koje ne možeš umjetnički da obradiš. Svataš, kako sada obradiš, to je neka vrsta i huliganizma, skateboarding. Ne možeš ti, ako s tebi sad Roka, Kneza, Miloša, do dole, da ne poštuješ saobraćajne znake, ti šibaš, mislim, ti imaš taj nagon, poriv i ti ne skrećeš ni levo, ni desno, nego pravo pred Božje vrata. A Ivončić je rekao da se knjiga, kaže, knjiga se čita kao vožnja skejtom, to u jednom dahu. Pa dobro, na kraju kraja ja sam takav pisac i umetnik koji je te, opet da se ozbiljimo, koje te fazone morao da proživi, radi, ajde da kažem, verodostojnog pisanja. Znači, to je druga knjiga koju je objavila Laguna. Ovom knjigom... Petogodišnje dobe je bilo predstavljeno. Rekao sam, ne znam da ću više pisati, rekao sam šta sam imao da kažem, ali u svakom slučaju, i ako budem pisao i ako ne budem pisao, to je jedinstveno delo na neki način umetničkog eksperimenta u formi romana i tako čak kuća Laguna. Ljubim vas, mnogo vam hvala što ste jutro. Hvala tebi, a ja očekujem od Johnija da se nešto novo desi, da ga opet gledam u gradu, da ga srećem. I služba, dočekajte Srpsku novu godinu sa Borisom Burićem i Johnijem Ratkovićem. Tomo omladine, 14. januara. Hvala da ti potišem sluku. Hvala ti puno. Deset zemljotres danas u, zapravo, i sada ćemo biti u prilici u Albaniji. Osjetio se u Beogradu, zapravo u čitavom regionu. Odjevna špica, potom ćemo čuti i dežurnog seizmologa.